Sećate se mojih matoraca? Lepo sam im govorio. Ljudi, što više pričate, manje ćete da platite. I nisu mi verovali. A vidi ih sad. Ne skidaju se s telefona. Non stop zivkaju nekog. A zašto i ne bi? Kad u VIP prepaidu razgovaraš za samo 1 dinar po minutu, posle prvog minuta razgovora, prema svim mrežama, u svako doba dana i noći. VIP prepaid, da li si u priči? VIP, tvoje reči vrede više.